barung za svoj pacu. Tvoj komfor fona. Ako nastave, ako nastave ovako da radi. Brzo ćemo da počnemo da blokiramo i kvor. Ja vam zoljov dan. Oni ja volim zešner, a on blokiran diza štrasu su kafor. A to je vrlo lako. Niš kafor vajta. Samo pre par meseci oni znaju kako je to bilo. Po par meseci, po par monate zivi sam filajt viva hija. Ma überall gesperrt, überall dikt un kafor, hata au niš frei bewegung gehabt. Potrebno je još samo malo da pređu granicu. Ja, brauchen nur bisschen die Grenze über i ući će i kvor u sukom sa narodom. Und dann kommt die Bevölkerung und machen die Grenze zu. Oni to ih hoće. Komplett machen wir dikt und lassen wir auch nicht die kafor. A to je vrlo blizu. Das ist, spielt nur ein bisschen, ne? Also sagen Sie, meine Führung sagt, es gibt die Vereinbarung, dass wir den Eulex-Konvoi begleiten. Und das machen wir auch. Es gibt keine Vereinbarung, dass wir zum Beispiel от наш шеф каже, наш шеф тако по договору каже, ми ćemo da pratimo каже Eulex. Neka da bote prvi, to je dogovor. Prvo kvor. Ja, mit Vereinbarung. Vazu SS. Fert. A kafor und dann die Mitte kommt Eulex und dann i 3 Jeepa Eulex. Ja. 4 ne može. Haben wir eine Fahrerbarung? Ne može 4. Drei Fahrzeuge von Eulex. Ako tako neće. Ja. Neće uopšte saobraćaj. Wenn so läuft nicht, dann Straße bleibt gesperrt. A onda ćemo da blokiramo i kvor. Und dann später kommen wir sperren auch Straße für Kafor. Lassen wir auch nicht Kafor durchfahren. Sagt. Prosto, nema pregovora oko toga. Ja. Oko toga više nema pregovora. Wir respektieren und akzeptieren das Vereinbarung. Genau. Ja, es gibt diese Vereinbarung so nicht. Es gibt sie nicht. Es gibt keine Vereinbarung, dass nur drei Eulex-Fahrzeuge mitfahren. U tom dogovoru, kaže, to ne piše samo tri auto od Eulexa, kaže. Piše, piše. Piše tri. Es sagt, steht in dieser Zettel, in dieser Vereinbarung, zwei bis drei Fahrzeuge von Eulex. Dva do tri. To je dogovor. Ima, imate ovo, ovaj ne, dogovor. To je usmeni dogovor našeg predsjednika i njihovog komandanta. Kafor Führer, komandor und Bürgermeister von Subimotok hatte schon das Vereinbarung gemacht und beide hatte schon unterschreiben. Und diese, in dieser Vereinbarung steht zwei bis drei Fahrzeuge von Eulex. Den Zettel muss ich sehen, also das glaube ich. Hoću da vidim, kaže ovaj papir. I mi hoćemo, da vidimo, Eulex ovde ne može da prođe. Znači, kvor ima slobodu kretanja. Ja volen auch sehen. Für Kafor ist kein Problem, kann weiterfahren, aber Eulex, für Eulex ist gesperrt. Nema. I to nigde ne piše, ali Eulex neće da ide. In das Vereinbarung steht sehr gut. Kafor muss begleiten, aber zwei bis drei Fahrzeuge. Okay. Na gut, dann werden wir abwarten. Ich gebe das so weiter an meinen Kommandeur. Ja ću da prijavim, moj šef kaže, i ću da vidimo što će da ovo radi. Znači, jedino Eulex može da prođe, na osnovu tog dogovora prvo ide vozila kvora, tri vozila Eulexa, ako hoće tako mogu da prođu, ako neće, blokirat ćemo i kvor. Das steht nur eine Möglichkeit. So kannst du sagen beim Kommando. Jer sami izazivate to, nikdo. Fährt Kafor, hinter die Kafor fährt Eulex, und dann die, hinter Eulex fährt auch in die Kafor. So ist diese Vereinbarung. Wenn so machen nicht, dann kann man wieder sperren, komplett. Ja, dick, das die Straße. Für Kafor gibt es auch keine freie Bewegung. Ja, das tun sie ja die ganze Zeit an. Čak ima pravo, čak ima pravo po tom dogovoru da se vidi u svaki džip da li ima Albanac. Čak to ima pravo. Sigurno. Jel može dva auto od Eulexa da ide prvo, pa posle da ide kafor? Ne može. Ne može. Ajde tegli. Ajde tegli. Nikako. Jer to radite. Ne, ne, gotovo je. Znači, korak po korak. Znači, da vam bude jasno. Da vam bude jasno. Hoćete da Eulex bude prva misija. Nikada Eulex na severu Kosova neće da napravi misiju. Führung wird der Eulex ist in erster Linie, aber in Kosovo hier in der Bereich. Eulex kommt nicht in die Frage. Znači, zapamtite, nikad. Nicht vergessen, nicht jetzt, in Zukunft auch nicht. Eulex hat er kein zweiter Eulex. Kvor može. Kafor. Mi ćemo da pratimo, kaže. Mi ćemo da pratimo, kaže. Prvo kvor. 500 metra nazad će da ide kvor. Ne nazad, nego napred. Ne, 500 metra, možda. I odmah. Odmah. Prvo kvor. Ja volim da se problem što bi gledali šljezo. Opštite na njih da kafor fuva. Uvijek i ta kafor neće da ide. Ako nastavite da blokirate selo narednih pola sata, ne zaprođe nikom.
bin nicht optimistisch. Ich werde das so weitergeben, aber mein Befehl ist... Hoću kaže, ali kažem, ne dajem ja naređenje, kaže, naređenje od dole, ne? Zoveš telefon! Ako nije kompetentna, molim te, nek se udalje da. Ako nije kompetentna, molim te, nek se udalje da. Für das, was entscheidest du nicht selber dann? Na, die entscheiden ja auch nicht selber. Ja. Šta misli da si od vas, kaže, i vi ne možete da... Šta se da si sad neko iz ovog sela, ako se ne može... Hoću da idem kući! Kaži mi, hoću kući! Ti jasno ću kući! I ti idi kući! I ti idi kod tvoje kuće, ja idem kod moje! Ja, ich bin hier nach Hause. Wir fahren dann, sobald wir hier durchkommen, können wir... Nema kommen! Was ist okay? What's happened here? Yes, why we can go home? For which reason? We were stopped. For which reason? Which reason? I don't know. You're not a commander of this blockade. I'm only responsible for the security of the Ulix region. Okay. They were stopped here. Yes, but we must go home and... Yeah, for sure. My, the best! We will find a solution a few minutes. Koji dogovor? Pite ga kad, koji dogovor od? Koji dogovor on priča? Koji su dogovor oni ispoštovali? Ajde, ne kaže! Be cool. Prenesi, nek prenesi svom pretpostavljenom, ako on ne možda kaže. Be cool. Oću kući, čuješ li ti? Oću kući, jel me pustiš? Rekao sam mu da oćeš kući. Ma, ajde, prepesi. Awesome. Sorry, she's very nervous and we are very hurried to coming back home and now we are stuck. But we will find a solution, hopefully in a few minutes. I hope too. It's not our intention to stop them. Polako. Fašist! Ovo je ucen. Kaži mu da ovo što priča je ucen. Price. Yes. I to veoma bedno. Ali. Was für Preis? Preis. Preis, ich verstehe jetzt. Was Preis? Was? Ucena. Ucena. Kulturna prednja. Fina prednja. Kažemo, nema tvrdog glavija. I ja ću da izdržim dok njemu ne vidim leđa. Moram. Da li ću da mu vidim leđa milom ili silom, to ćemo da vidim. Slobodno mu treba. Ich werde jetzt ein Kraftfahrzeug vorausschicken. Ich muss allerdings noch umgruppieren jetzt. Ja, ich muss eines vorholen von hinten. Wir werden dann eines vorausschicken und werden dann mit der Eulex hinten nachfahren. Wir werden aber, Sie sollen aber bitte mit Bürgermeister Ristic sprechen, ja, hinsichtlich unseres Gesprächs am Mittwoch. Okay? Letzten Mittwoch. Kaže, sada ja zovem jednu kola iz Pora, za prvi, a vi, da razgovarate za kulturistički. Entschuldigung, der Grund, warum ich jetzt das Eulex-Fahrzeug, das KV-Fahrzeug vorausschicke, ist der, weil ich möchte, dass die Leute wieder nach Hause kommen.
Da, je iz Dragaša je, rekao nam je, 32 godine živim u Austriju. Ne, dobro. A 30 ima? A 30 mora da ide prvi. Šta sam razumio? Ovako, to je moglo da bude i jutros. Tako, on nama sad ne čini ništa dobro. On je nas zajebavao ceo dan. Da. A, i mi znamo da će to da uradi i sutra i preksutra. Ono što mora da zna, ako ovo ponovi još jedan put, sledeći put blokirat ćemo i Kvora. To je naše pravo, to je naša borba, mi imamo pravo na to. Uradit ćemo to. Ili će da ispoštuju dogovor, da idu prvi i da nikad više ne blokiraju selo, kao što su danas. Inače ćemo sledeći put da blokiramo Kvor. Opet zemlja ima da bude napravljena. Ovo je u tome, kao kad su bile blokade pre par meseci. Gospodin Ristić je i tad molio narod da ne budu blokade. Ponovit ćemo sve isto. Šata mi, ja ni dono. Ondje kod crkve imamo vipu. Timore. Ja, aber Grafana muss, trägt die Verantwortung. Wenn uns blockieren möchte, dann trägt in weiterer Folge die Verantwortung. Samo zubi potop nema tablicu u pičku. Biće, pa bilo je. Šta će da bude što već nije bilo? Pitajte ga. Šta će to da urade što već nisu radili? Hoće li da pucaju kao što su pucali? I da čekaju ordene kad odu. Pa mi smo prošli kroz sve to. Mi se ne plašimo Kvora. Lopte se ne plašimo. Wir wollen auch keine, noch einmal, wir wollen keine Streite haben. Ja? Ich möchte nur haben, dass Eulex hinaufkommt. Das ist unser Auftrag. Ich bin hier, um einen Auftrag zu erfüllen. Nicht persönlich gegen die Leute, ich habe nichts persönlich gegen jeden Einzelnen. Ako nema protiv naroda, ne sme da blokira narod. Što blokiraš onda? Ako to uradi još jedan put, blokirat ćemo Kvor. Ovo je obećanje. A mi kad obećamo, nema da ovare. Kako nema protiv naroda, kad mene ne da kuću? Das werden wir sehen, auf alle Fälle. Evo lično protiv mene ima. Werde ich jetzt ein Kraftfahrzeug vorausschicken, um die Leute nach Hause fahren zu lassen. Sagen Sie Ihnen aber klar, unser Ziel ist es, dass Eulex zusammen mit uns an der Spitze hinauffährt. Jetzt fährt KFA, jetzt schicke KFA vor. Još jedan put, on dogovor, to je moglo da bude i jutros. Još jedan put moram da ponovim, nemoj da ovo smatra neozbiljnim razgovorom. Recimo. Ako još jedan put budu ovo napravili da ceo dan narod drži u blokadi, zato što će da dovedu prvo Eulex pa Kvor, znači imaju obećanje od naroda, a to je vrlo lako da se izvede i to ćemo da uradimo. Blokirat ćemo Kvor, makar se tukli kao što smo se tukli ovo uradili. To nije pretnja, to je samo molba. Neka poštuju dogovor, neka ide prvo Kvor, neka ide Eulex i nikad problema da bude neće. Ja, ich weiß, aber es kann auch kein Problem sein. Ich verstehe. Ja, sad ćete vidjeti polako da se... Ma uopšte nije pravo, ja ću da sedim ovde do noćes. Ali neće da me ograničava, ako on traže slobodu kretanja, tražim je ja. Slažem, upravo to pričamo. E to. Znači, idemo kao da ništa nije bilo, mada da kažete gospodinu, ne njemu lično, nego Kvoru celom. Mi smo jedan mali narod, a vi, oni su jedna velika oružana sila. Oni toliki su došli da maltretiraju ovako mali narod. On je oficir, koliko mogu da vidim. A on može da bude veliki oficir, ali da bi bio veliki oficir, treba da ima čast. Treba da bude veliki čovjek. Velik dospod 2 metri. A veliki oficiri narod ne maltretiraju, ne na oružje. Čekaj.
Ma čekaj, stavljaj. Ovo je sramota, ovo je sramota što daš. Jer njima cilj, vidite, jer njima cilj da nas pobije, da nas perpetira, da nas potere. Vama to cilj. Evo tu smo na, evo tu smo na. Nein, ich maltretiere niemanden. Ovo je maltretiranje. Kako nije? Wir sind gestoppt worden. Ovo je maltretiranje ljudi. Za šta po? Ohne ersichtlichen Grund sind wir hier gestoppt worden. Pa trebalo je još jutros da te zovem, čoveče, nego vidiš ovo sranje povedu ovog malog utakmicu. Ovi nas blokiraju ovde i ništa nisam stigao. Sad me zove Nebojša, malo ove tvoje pozovi iz firme. Ja ovo našeg snimatelja da to snima i vidjet ću koliko mogu da povedem ljudi, nego ovo je sad sve razbijeno. Ja sam ovo je nama babovina, dedovina, ovde smo rođeni, ne može onda meni steri iz Austrije, iz moje kuće. Pa šta da radim? A cilj mu je to. Ja ću zastaviti, ej, da mi omogućiš gore, treba da donesem neke patoje i zastave, da napravimo binu za da govor. Očekujem odgovor. Aha, da, u kolu, to sam mislio. Sad ću da ti se da samo da ovo završi zove. Ja sam građan, kaže, ne maltretira građane, mene maltretira, hoću da mi odgovori zašto me maltretira. Da li će jedan kafa, facan, kopinje? Ne, stani, imamo dogovor. Hoće da ispoštuju dogovor sa Srbijom. Neće, lako. Narod šta je gozio, znači mi, znate kako funkcioniš? Uključimo sirenu zubi pa. I ovde se stvori 500 ljudi za ovdje. Ali evre, držite tu ljudi, ono čovjek u dete u kola 6 meseci. Mi to možemo držiti. Ajde, beži bre. Ajde, beži bre. Kažu da je od 8. U redu. 15-8. Evo će da se podignu, vidi su lično 7 meseci. Ajde, beži. I on mi priča o slobodi kretanja. Sve smo to već videli. Uopšte nas nije vriti. Mi moramo. A ovo da li mora, ne znam. Ali malo ne znam. Ovo je življavanje. Ajde, možeš gore vas osta vrati, mogu je to gledati. Nije sada. Kako to pričate? Kao da je to sada. To je dogovor od pre. Znači, 3 vozila evo. To je bio dogovor, tako? Kažite mi, ja sam znala načelnik okrugu i rekao mi je da lažu istina. 3 vozila ovo. Pa mi znamo to. Pa mi znamo to. Mi smo mi glupi, bre. Znači, ide. Zašto? Mira je završen. Tačno.